Kato, ajde kaži automobil. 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 A koje ti voliš princeze? Koje znaš princeze? Peperagu. I koju još? Sirenu. Aha, i? A mala sirena? Mala sirena. I koja još ima? Afina. Aha, to je Jasmina i? A ona la? A la. La Bela. Jel tako? La Bank. Aha. Kato, a koliko su... Ja idem da kupim doma. Mama, ja da jelam. Mama, ja da jelam. Mama, ja da jelam. Kato, ali ima nešto u piramidi? Pogledaj. Neću, nisam upalio. Nisam kad upalio. Pa nisam mać upalio, šta je? Pokaži mi, šta se to igraš? Koje su ti to lutkice, a? Sa čime se to igraš, pokaži mi. Pokaži mi, sa čime se igraš? Lavom. Lavom. Ribom. Aha, i šta rade oni? Sedu. Sede bre, valjda. Pričaj. Pričaj, dobro. Pričaj u kotu. I šta kažu? Oni kažu...
ko tu buko mali. Ko para. Pa šati. Šati. Va te ma kuću, va te ma kuću, kuću. Ne, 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 kuću. Va te. Kali pili, kori. Ja te padava. Gledam sa te kuću. Ding. Pa će uša. Ja mi te vadimo kuću. Kako kuću. Kakoška, koša. Šake, šake. Kukazi. Vele vadima kuću. Vadima, vadima kuću. A da nečala, nečala paveli. Da nema, a ti kasi. Ne, nema dalje. Da nema. Kali kata nema gata. Da, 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 da. Da, na to tu. Fili li ček. Čekali, čekali. Javani ti, javana. Javana. Budu vidimo javani. Joće. Šate, vidi, šate. Šakola, tako.